Vučić, Rama i Zajev u Elbasanu i dogovor o strateškom planu za 2022. godinu u okviru inicijative Otvoreni Balkan. Danas će biti potpisano 6 sporazuma. U Tirani, juče protesti pristalica Salija Beriše, usmereni protiv održavanja samita, a zapaljena je i srpska zastava. Ima li Otvoreni Balkan budućnost? Hoće li ga podržati Brisel, ali i nova američka administracija? O tome u prelistavanju štampe razgovaramo sa Suzanom Grubešić iz Centra za spoljnu politiku i Zoranom Milivojevićem, karijernim diplomatom, i ja im želim dobro jutro. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala. Bolje vas našli. Izvolite. Retro. Evo, videli ste, gotovo da nema ni jedne dnevne novine u kojoj nije na naslovnoj strani ono što se dešavalo juče u Tirani. Protesti protiv Otvorenog Balkana. Jesu li više protiv Otvorenog Balkana ili protiv Vučića? Pa ja bih rekla jedno i drugo, pošto onima kojima smeta Otvoreni Balkan najviše smeta Vučić u suštini. Inače, protiv same ideje verovatno i nisu, ali ne vole da je on reprezent te ideje. Inicijator. I inicijator, a u stvari je odatle i potekle ideje. I to je malo paradoksalno, ali ovo su stvarno sramne scene koje smo mogli da gledamo u Tirani. Ali kad vidite ko je organizovao i povežete malo, shvatite o čemu se radi. Da, i sam Rama je u jednom od odgovora rekao da kada je bio samit Otvorenog Balkana u Beogradu, da su po celom Beogradu bile albanske zastave i da ni jednu niko nije... Bile su skinute neke, koliko se sećam, ali su izvršioci odmah bili uhapšeni na licu mesta. Nijedna nije bila spaljena i taj incident je prošao manje više nezapaženo. Ovo juče sa demonstracijama, sa organizacijom celog protesta, sve to vam govori koliko je još uvek osetljivo pitanje regionalnog povezivanja, gledanja u budućnost, jer Otvoreni Balkan nije alternativa članstvu u Evropskoj uniji, ali jeste alternativa sukobima iz prošlosti. I ukoliko tri lidera žele da se ti sukobi prevaziđu, njima treba dati podršku, a ne podmetati... I to je prošli put, i mislim da ste baš bili vi ovde gosti, pričali smo da je to ocenjeno i kao jedan pacifistički projekat. Jeste, mirovni projekat kakvog nije bilo već decenijama, i to u ovom delu regiona kome je pre svega potreban mir, stabilnost da bi napredovao. A taman smo nekako digli glavu iznad vode i krenuli da napredujemo, ali kad god dignete glavu, neko dole vuče za noge. Da vas udavi, da vas vrati u balkansko blato u kome ste se valjali 90-ih. Tako je. E, a ko nas vuče i je li samo Beriša taj koji nas sad vuče? I evo, trebalo je da se održi u Tirani, zbog protesta je prebačen sastanak u Elbasan. Čujemo i videli smo da je umešan Salij Beriša. Ali ko je još pored njega? Koliko tu imamo, vidjeli smo ko je sve bio, ko se oglašavaju, ko je prisutan iz Preševske doline političari, jedan od njih je i poslanik u Narodnoj skupštini Srbije, zatim strukture političke sa Kosova. Ko sve vuče i dalje dole u tobu? Kome odgovara da ne izađemo iz tog blata? U stvari, kome ne odgovara afirmacija ovog celog projekta? Pa ili je toliko tako definišemo. I činjenice da je on ipak živ. I ja moram da kažem, to je u ovom trenutku jedini mehanizam koji funkcioniše u regionu. I to u trenutku kad je cela Evropa preokupirana sa nekim ozbiljnim temama. Vi vidite da je na dnevnom redu, ne znam, nova pandemija, odnosi NATO-Rusija, više se govori o ratu nego o miru, o saradnji. Imate novu vladu u Nemačkoj, dakle, jedno generalno preispitivanje situacije u Evropskoj uniji. Proces eurointegracije ipak i dalje u zastoju. Mi smo jedini probili, da kažem, barijeru sad na ovoj zadnjoj međuvladinoj konferenciji. Sve stoji. Prema tome, svaka afirmacija, ja bih rekao pre svega ovog projekta koji zaista nudi ovo, kako je gospođa Grubješić rekla, nudi nešto što je živa stvar i nešto što je nasušna potreba u ovom trenutku. Znate, prvo nudi jednu političku relaksaciju koja je veoma važna u regionu, imajući u vidu otvorena pitanja,
a onda nudi ono što je u ovom trenutku najaktuelnije, ali nudi vam relaksaciju na ekonomsko-socijalnom planu. Dakle, jednu vrstu otvaranja, nešto što može da podstakne procese, imajući u vidu šta nas čeka iduće godine, šta nas čeka vezano i za energetiku, i za hranu, i oko svega ovoga čemu smo dnevno preokupirani. I to nekome smeta, očigledno. Mislim da su motivi čisto politički, jer ne postoji ni jedan argument koji bi mogao da dovede u pitanje sam projekat i ono što on nudi. Znate, ako oni potpišu sporazum o slobodnom kretanju radne snage, ako potpišu sporazum o skidanju onih fitosanitarnih barijera i tako dalje. Sve to što usporava. Tako je. Ako recimo hrana, roba, šta ja znam, kapital mogu da teku bez smetnji, pa ne postoje argumenti koji bi racionalno mogli da dovedu u pitanje tako nešto. Dakle, motivi su čisto politički i tačno se vidi ovi koji su u ovome juče učestvovali, dakle, oni protivnici, ja bih rekao, u političkom smislu afirmacije i projekta, ali ako hoćete i nosilaca projekata. Mislim, važi i za Beograd, važi i za Tiranu, važi i za Skoplje. Iz prostog razloga što, hoću i ovo da kažem, ne može se zaustaviti ovaj projekat. I ja sam ubeđen da u narednom periodu možemo očekivati da i ovi koji prave otpor u ovoj zapadno-balkanskoj šestorki i tako dalje, da će malo po malo... Mislite na Bosnu, Crnu Goru i... Pa mislim na Crnu Goru, ne mislim na Kosovo dok je Kurti na vlasti, zato što Kurti insistira isključivo na priznanju, on hoće to priznanje da ugradi na silu, to nije moguće, ali malo po malo u meri u kojoj ćemo iduće godine da se suočimo sa problemima i hrane, i energije, i ekonomsko-socijalnih tenzija na ovaj ili onaj način, sa možda i novom nekim zatvaranjima, pandemijom, on će postati neumitan, prosto ne može se izbeći. I evo ovo što je Zoran rekao, da ovde nema ni jednog realnog, ni jedne realne pridike ovoj inicijativi Otvorenog Balkana, osim da je sve to sad na tom političkom polju i kako je i Beriša juče rekao, da je Otvoreni Balkan protiv albanskih interesa i da ta inicijativa služi Vučiću i Rami da podele Kosovo. Ili služi srpskom svetu, ili služi stvaranju Velike Srbije, svašta je od početka pričano. Da, i slušat ćemo mi još te scenarije, verovatno. Da, pa slušat ćemo još, ali je jako važno što su ova trojica lidera objavili ono otvoreno pismo u Frankfurter Allgemeine Zeitungu, gde pozivaju i nemačku vladu i Evropsku uniju da podrže inicijativu Otvoreni Balkan. Da se nadovežem na ovo što je gospodin Milivojević pričao, ova inicijativa ima američku podršku. Mogli smo da vidimo i u Vašingtonskom sporazumu, dok se još zvala mini Schengen, da je to jedna od tačaka Vašingtonskog sporazuma. Dakle, američka podrška je jasna, ali se do sada Evropska unija držala nekako po strani. Nisu bili uključeni i odmah su se osjećali možda malo skrajnuti. Međutim, danas će na tom radnom sastanku, pošto je ono sinoć bilo ceremonijalno koliko shvatam, uključit će se i komesar za proširenje Oliver Varhelji. Dakle, Evropska unija će se uključiti u ovu inicijativu. Nadam se da će je podržati. Prvo, mi ne znamo šta će se dalje dešavati sa berlinskim procesom, jer to je nešto za što su se bili svi zakačili, balkanska šestorka. Ali ni tu Kurti nije mogao da dobije priznanje, pa tako je i poslednji samit berlinskog procesa bio završen bez neke zajedničke deklaracije, jer ako vas interesuje samo priznanje, teško možete da dobijete ovde na Zapadnom Balkanu. Da, teško možete se raditi bilo šta na bilo kom drugom polju. Tako da je dobro što će se Evropska unija uključiti, da ne misle da se to dešava mimo njih, jer regionalna saradnja je uneta u sve naše sporazume o stabilizaciji i pridruživanju širom Zapadnog Balkana. To je prvi ugovorni odnos sa Evropskom unijom. Znači, svi imamo tu obavezu regionalne saradnje. Ali da se vratim samo na berlinski proces, dakle, ne znamo da li će se nastaviti. Nova nemačka vlada, nigde nisam našla da pominju. Šta mislite, u kom će pravcu oni sad ići? Nigde nisam našla ni u koalicijonom sporazumu, niti u izjavama. Oni u svoje agende ništa o tome nemaju. Nigde nisam našla da li će se nastaviti. Prvobitno i originalno je zamišljeno da proces traje do 2018. godine i da do tada se valjda desi i pomirenje i integracija i sve.
pošto je počet 2014. videli su da je nemoguće za 4 godine sve to, sve to što je nasleđeno i decenijama tako stoji završiti. I onda je produžen, ali moj utisak bio da je bio produžen na silu. Pa su se sad tu neke još druge evropske zemlje ponudile da nastave proces i na kraju se završio sastankom Angele Merkel sa šestorkom i bez te zajedničke deklaracije. Dakle, ne znam koji će stav biti nove nemačke vlade. A to je sad u ovoj koaliciji pod kapom zelenih, je li tako? Pa formalno spoljni poslovi pripadaju zelenima, ali se spoljna politika Nemačke uvek vodila u kabinetu kancelara. Tako je bilo i ranije, jer evo prethodna dva mandata su socijaldemokrate dužile spoljne poslove, ali spoljnu politiku vodio kabinet kancelarke Merkel. Tako da, znači, vidjet ćemo u kom pravcu će to ići. Ali, s druge strane, Otvoreni Balkan se ne sukobljava sa berlinskim procesom, već predstavlja nadogradnju, predstavlja volju ove, za sada samo tri države, tri strane, da brže i intenzivnije grade tu regionalnu saradnju nego što su to radile u okviru berlinskog procesa. Dakle, suprotstavljenosti nema, ima nadogradnje i nema razloga da izostane podrška. I bržeg puta ka onome što je cilj svima na Zapadnom Balkanu, ovima koji nisu došli do članstva Evropsku uniju. I ovo pismo koje ste pomenuli, ja ću sad reći, ima jedan deo i Politika citirala: želja naših ljudi da budu prihvaćeni od strane članica Evropske unije više puta je osujećena unutrašnjom politikom zemalja članica, neodržavanjem obećanja i strahom od budućnosti. To je dovelo do razočaranja, nestabilnosti, iseljavanja i izostanka većih investicija. I kao političari, čelnici tih zemalja, možemo se ili žaliti ili nešto preduzeti protiv toga, i mi smo se odlučili za ovo drugo. I sve je tačno. Sve je tačno, sve stoji. Pazite, Otvoreni Balkan... I samo da, ono što mnogi, evo, iz ovoga što sam sad pročitao, i ono što mnogi, kada komentarišu Otvoreni Balkan, i svi nekako kažu u duhu, eto, nema nam Unije, pa su nam dali ovo da se zadovoljavamo. A to zapravo nije u suprotnosti jedno s drugim. Ma tamo posle, to je preduslovi za Uniju. Unija vas stalno vraća. Korak napred. Tako, stalno vas vraća na regionalnu saradnju. Ne možete preskačete, nema prečica do Brisela. Nase koji koraci su potrebni. Otvoreni Balkan kao mehanizam nije nikome konkurencija. I on se zasniva na onome što je strategija Evropske unije za ovaj region. U funkciji pristupanja. Dakle, 4 slobode. I one su u osnovi ovoga. Radi se samo o tome što ovo funkcioniše i što se ovde radi konkretno na implementaciji upravo onoga što je filozofija Evropske unije i strategija Evropske unije. Prema tome, nije konkurencija najbolja priprema, ako hoćete. On je jedino konkurencija kad je reč o političkim uticajima. E, to je problem. I mislim da je centralna stvar i ovoga što smo imali juče, ovo sa čime smo počeli... Jel to smeta, pojačanje političkog uticaja? Smeta pitanje uticaja, dakle, kao političke kategorije i kao političkog efekta ovog procesa. I to je jedini problem. I ako ikome smeta, onda smeta zbog toga. A ne zbog toga što je mehanizam sporan. On uopšte nije sporan. Naprotiv, on ide u susret onome što bi trebalo da bude najbolja priprema za pristupanje. I ono što je u obaveza u krajnjem slučaju, pa kako ćete da napravite konkurentsku privredu ako ne gradite tu privredu, ako je ne dižete? A ovi mehanizmi koji se nude kroz Otvoreni Balkan upravo stvaraju ambijent koji diže privredu, koji stvara uslove da budete konkurentni i da odgovarate onome što su AKIS, takozvani kopenhaški uslovi i tako dalje. Prema tome, nema nikakve suprotnosti, nema ničega osim politike, političkih kompleksa, problema političkog uticaja. I ako hoćete, pogledajte, kad smo imali posljednjih godina ili decenija da se recimo u Tirani dva šefa, dakle dva lidera Srbije i Albanije sretno razgovaraju na jednom normalnom nivou, da su politički problemi u drugom planu, da je nešto što je život u prvom planu. Da je ono što je život od čega se živi i što rešava svakodnevne probleme. I to relaksira i na drugi način onemogućuje one koji imaju ideje o kojima je malo pre bilo reći, od Velike Albanije pa do nečeg drugog. Otvoreni Balkan, ako profunkcioniše, pa on to sprečava upravo.
On je protivnik onome zašto se, recimo, Beriša zalaže sa poslednjim izjavama ili Haradina ili neko od njih. I sad, da bi to profunkcionisalo, danas bi trebalo da se potpiše 6 sporazuma o slobodnom kretanju ljudi, slobodan pristup tržištu rada, slobodnom transportu robe zbog usklađivanja fitosanitarnih i veterinarskih propisa, saradnju svih resornih ministarstava na tim poljima. I ajde sad to da prenesemo na ovaj svakodnevni život, da ne vodimo te više političke priče, nego da gledamo kako ćemo živeti, da nam svima bude bolje. Slobodno kretanje ljudi. Šta to sad znači u praksi? Pa već je postojao memorandum. Ovo se sad svi memorandumi u razumevanju dižu na jedan nivo, pretvaraju se u sporazume. Te sporazume bi trebalo naš parlament da ratifikuje, kao što je ratifikovan sporazum o saradnji u vanrednim situacijama nakon letošnjeg samita u Skoplju. Dakle, da dobije snagu međunarodnih sporazuma i onda vam to omogućava kretanje po regionu, odnosno u ove tri zemlje. To znači da će se Albanci, Srbi, Makedonci kretati u ove tri zemlje kao što se kreću građani Evropske unije bez granica. Kao što je bilo predviđeno u mini Schengen, recimo. Znači mini Evropska unija. Granice inače postaju nevidljive, kako je raniji dogovor od 2023. godine. Ne znači da se ukidaju, ali vi ukidate te granične kontrole, provere, upravo za robu koja prolazi fitosanitarne inspekcije i bezbednost hrane. To će sve biti na jednom mestu. Nećete morati da čekate. Drugo, stvara se zajedničko tržište radne snage. Pa već sada idu, recimo, inženjeri, čula sam iz Severne Makedonije, u Loznicu da rade, radnici iz Albanije rade u Srbiji. Dakle, relaksirate. Mi ćemo dobiti, ako dobro razumem, na taj način preraspodelu te radne snage. Dakle, vi ćete moći iz Makedonije, Albanije, evo sad ovde nemate nekih inženjera, nemate građevinskih radnika, dobrih, znači ta će moći da dođu ljudi, samim tim vam neće ni podizati cenu tih usluga. A drugo, malo će da se spreči odliv prema zapadnoj Evropi, dakle ako možete da nađete pristojan posao ovde, mislim da je svakome u interesu da to uradi, a da ne ide u pečalbu, da ne ide napolje. To je mobilnost radne snage, to je takođe jedna od evropskih tekovina. Znači sve ono što postoji u Evropskoj uniji preslikava se na ovaj naš region ovde i to je nešto što donosi dodatu vrednost, recimo, u odnosu na berlinski proces. I zato nema ni jednog razloga da svi ne podrže Otvoreni Balkan kad vide konkretne koristi, kad vide koliko se uradilo za 2 godine. Znači, počelo je oktobra 2019. godine, za 2 godine se uradilo mnogo više nego što su neke druge inicijative, pokušaj uradili za više decenija. Jer ovde imate preko 70, 80, više im se broja, ne zna, regionalnih inicijativa koje su smišljene negde u evropskim prestonicama, a mi smo tu konzumenti koji samo treba da ih sprovode. A ova koja je smišljena ovde, smeta sad nekome, pa nije valjda da smo dotle došli. E sad, na osnovu toga što kažete, na osnovu toga što kaže i sada Suzana da je ovo šta je sve urađeno za 2 godine, možemo li onda s pravom biti optimistični da će 2023. biti sve te granice praktično ukinute, da ćemo imati zajedničke radne dozvole? Je li to realno? Pa ako se nastavi ovako, ako se ovo implementira, što će danas da se potpiše, onda zašto da ne? Pa pogledajte samo kakva je dinamika u izgradnji infrastrukture na ovom prostoru i kolika je potreba za radnom snagu. I kvalifikovanom i nekvalifikovanom, i jednom i drugom, sve jedno. Pa pogledajte samo što je pandemija samo otvorila kao prostor, recimo za razmenu od lekara, medicinskih sestara i tako dalje. Dakle, od te vrste infrastruktura. Prema tome, to je ponuda koja se ne može obići. Prema tome, ima to smisla i ja mislim da stoji. Ali, još jedan detalj, nismo ga pomenuli. Pa pogledajte danas koliko participira danas na ovom sastanku. Pa Varhelj, dakle, komesar za proširenje. Pa onda generalna sekretarka Saveta za saradnju iz Sarajeva. Pa onda generalni sekretar CEFTA,
Dakle, vidi se da je ovo živ mehanizam i da svako hoće na neki način da u tome... Doprinese i da bude uključen. Ma ne, nego da pokuša da podigne i svoj ovaj sistem, da ga digne na noge i CEFTA i Savet za saradnju, ali i Evropska unija. Prema tome, ako Varhelji danas učestvuje na ovom skupu, to vam je, dakle, potvrda na neki način o onome o čemu je gospođa Grubešić govorila, da Evropska unija mora da nađe sebe u ovoj priči. Sve ono što ste citirali iz onog pisma je istina. I to je glavni problem ako hoćemo Evropske unije. Dakle, taj, rekao bih, vakum u njenom delovanju na ovim prostorima unazad, evo koliko... Samo smo mi 2 godine bili na listi čekanja, da ne pominjem. Severna Makedonija, Albanija i dalje. Prema tome, evropska perspektiva mora da ima neki sadržaj. Više ne može da se koristi kao nešto što bismo mi mogli da tretiramo kao budućnost. Mora da ima nešto konkretno i oni ako prihvate ovo, to je odlična osnova da se i oni sami za to zakače i da na neki način i Evropska unija profunkcioniše i preko ovog mehanizma. Odlično što ste to pomenuli. Sad, upravo ovim pričama i obećanjima koje slušamo, ni sami više ne znamo od kada, te biće proširenje Unije na Zapadni Balkan, te neće, te sad je zašto i zbog ovoga, te zbog onoga, znamo šta se sve dešavalo u Evropi. Ajde sad da kažemo da ko nema za šta, uhvati se za ovu pandemiju koja je posljednjih 2 godine, da to bude izgovor. Ali opet se stiče utisak da je Brisel nekako, evo, do sada posmatrao. Nije se baš nešto uključivao. Zašto su bili tako pasivni, mogu slobodno reći, ako bi i ovo njima odgovaralo kao zamena za tu stagnaciju koja dolazi od strane njih, od Evropske unije i svojih unutrašnjih problema koje ima svaka država, zar ne bi bilo logično da oni baš daju vetar u leđa, sad, ajde, vi na Zapadnom Balkanu, pozabavite se ovim Otvorenim Balkanom, ovom inicijativom, to vam je korak ka nama, radite na tome, pa će sve brže ići. Pa ja rekoh, oni su gledali sa strane. Jesu dovoljno sagledali sad? Hoće biti sad tog push-upa dovoljno? Posle 2 godine da su mogli da vide da se stvari rešavaju, prvo dešavaju pa rešavaju, da se ono što se dogovori sprovodi u praksi. Stajali su sa strane zato što su se osjećali malo isključenim, jer čim oni nisu nešto zamislili, čim ta ideja nije potekla odande, odmah je to razlog za, po znacima navoda, zabrinutost. Jer imate onu čuvenu rečenicu da je Unija stalno zabrinuta. Kako daju izjave, zabrinuti su oko svega. Ali ja ne verujem da politika proširenja može tek tako da se ubrza, da se stavi na dnevni red, da se svi založe za nju, jer je od najuspešnije evropske politike proširenje postalo Ahilova peta Evropske unije. Da smo krenuli od posle prijema Hrvatske umor od proširenja, sad već imate jasan otpor proširenju. Nažalost, to je činjenica. I sa tom činjenicom mi treba da se suočavamo i da znamo šta nam je činiti. Dakle, ne sedeti skrštenih ruku, baš kao što su rekli u Otvorenom pismu, nego raditi s onim što imate, što je tu oko vas, sa onim što možete u ovom trenutku da uradite. Ali nema apsolutno više ni jednog razloga što Severna Makedonija i Albanija nisu makar otpočele pregovore. To je nedopustivo i to jeste velika i, nadam se, u budućnosti da će ispraviti, ali velika greška Evropske unije što ove dve zemlje drže ovako ni u međuprostoru, ne daju im čak ni da otpočnu pregovore. Tako da, hajte da vidimo šta je vrabac u ruci, regionalna saradnja, golub na grani evropske integracije, radimo, idemo, jedno drugo ne isključuje, komplementarno je, ali nešto je tamo negde perspektiva, a ovo je sada ovde oko nas. I mislim da je to ispravan pristup. Za sada samo ova 3 partnera, 3 države, nadam se uskoro i ostale. A šta čekaju ostale? I šta je razlog? Šta je izgovor? Šta je objašnjenje zašto se ostale 3 ne uključuju? Čista politika. I ono što smo malo prepričali. Pitanje političkog uticaja i, ja bih rekao, nekih kompleksa.
i vrlo je prepoznatljivo. Kad je reč o Prištini, to je politika Kurtijeve vlade, dakle isključivost, insistiranje na priznanju i ni na čemu više. Prema tome, taj stav... A šta je s Krivokapićevom vladom? U Crnoj Gori je problem kohabitacije, ja bih rekao, i stav gospodina Đukanovića vezano za uticaj Srbije i za odnose sa Srbijom, ništa drugo. S jedne strane i s druge strane neefikasnost nove crnogorske vlade, da prepozna ono što je u ostalom, da kažem, nezaobilazno. Kad je reč o Bosni i Hercegovini, takođe problemi u odnosima... Dobro, znamo da ona ima sad svoje velike unutrašnje probleme. Pa ne, bošnjačka strana koja takođe ima rezerve prema uticaju Srbije i prema odnosima sa Srbijom i politici vezano za Srbiju, i to je to, i ništa drugo. Apsolutno, nema argumenta. Pazite, ne postoji ni jedan argumenta. E, to hoću da vas pitam. Ni jedan argumenta. Kako smo došli do toga da neka dobra inicijativa, ma od koga dolazila, s koje strane ona dolazila... Pa kad bismo tako gledali. Pazite, ni jedan argumenta. Ali čekajte, mi od 90-ih živimo... Ali da je došla iz Severne Makedonije, sigurno sam da bi je prihvatili. Ali pošto je došla iz Srbije, to je... Vidite, ovo što se danas potpisuje, ovo što se danas potpisuje, što se nudi u sporazum, ne postoji ni jedan argument kod ove tri, da kažem, kod ova tri subjekta koji su i dalje protiv, da ospore ovo što se danas potpisuje za funkcionisanje. To i njima treba. Direktno im treba. Prema tome, samo su politički motivi koji su, ja bih rekao, i neracionalni, i nekritički, i apsolutno su suprotni interesima i naroda na koje se odnosi. I kad je reč o Crnoj Gori, kad je reč o Bosni i Hercegovini, kad je reč i o Kosovu i Metohiji. I hoću, evo privodimo kraj ovaj razgovor, hoću da vas pitam, da li ste uopšte upoznati koliko je ova inicijativa približena građanima ovih zemalja koje čekaju u Crnoj Gori, Bosni i Kosovo? Koliko uopšte se o tome priča u njihovim zemljama? Koliko oni uopšte znaju i upoznati su sa tim benefitom koji bi bio za njihove živote? Ja mislim da ne znaju dovoljno, ali da i ono što znaju malo se slika u tamnijem tonu nego što je realnost, odnosno više je kritika nego podrške. Da li imaju prave informacije o tome da Srbija nema nameru ni da ih pokori, ni da ih porobi, da Srbija nudi saradnju svima, pa ako su Srbija i Albanija posle decenija bez ikakvih maltene bilateralnih kontakata, sporazuma, poseta i tako dalje uspostavile blisku saradnju, a znamo da nas deli pitanje Kosova, da tu ne možemo da se složimo, ali da postoje mnoga druga pitanja. Ajde da se složimo onome čemu možemo dok ovo ne rešimo. Oko ekonomije. Da li iko mogo da zamisli pre 10-15 godina srpski turisti idu u Albaniju na more? Da albanski radnici dolaze ovde? Pa rađeno istraživanje u Albaniji, većina građana podržava Otvoreni Balkan. Sad vi da odete u Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru, napravite anketu među građanima, ili podržavate Otvoreni Balkan, pitali bi šta je to? Šta je to? O čemu se radi? E pa to je to, znači ljudi ne znaju. Nisu građani informisani, a političke elite, oni na vlasti se trude da ih drže tako neinformisane i da ih interpretiraju sobstvene stavove i da kažu, recimo u Crnoj Gori, nama će Otvoreni Balkan biti smetnja za naše brže evropske integracije. Pa čekajte, isto se Crna Gora, evo, nije pomerila s mesta, otvorili su sva poglavlja, stoje, nisu napredovali ne zbog nove vlade, nego zato što posao nije urađen kako valja, stoje u mestu. Dakle, neće vam Otvoreni Balkan smetati, već će vam taj isti Brisel reći, ajte malo regionalna saradnja, ne preskačite. Bosna i Hercegovina, jedan ministar ekonomije ili finansija kaže, odlično, prihvatamo, naravno dođe politika, kaže, a ne, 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 ovo je velikosrpska inicijativa, nećemo mi ovdje da se bavimo. Samo to dominira tamo. Samo to dominira. I tako stojimo u mesto. Ali ja sam ipak optimista, mislim da će Crna Gora, evo iznosim svoju prognozu da će Crna Gora uskoro pristupiti. Ja sam htio sad, ali rekao da ne budem baš u tom maniru da pitamo ko mislite da će prvi. Prvo zato što Sjedinjene Američke Države podržavaju ovu inicijativu, i drugo, videla sam neke izjave potpredsjednika vlade, gospodina Abazovića, koji kaže, pa nije Otvoreni Balkan negativan
Nemamo mi ništa protiv. Dakle, to sve govori da bi trebalo da se Crna Gora uskoro priključi. Imaju racionalnog ministra ekonomije, finansija, koji velike reforme sprovodi tamo, pa valjda takav stručnjak vidi koristi od ove inicijative. Za dobrobit građana. Tako je. Hvala vam što ste bili gosti. Hvala vam.